Organizacijenog odbora je Nijade Krupac, mesne zajednice Krupac, udruženja žena Kloki, udruženja Vidič, turističke organizacije Pirota. Želim da obavestim učesnike koji su trebali da budu na manifestaciji Jernijada, izlagače, da se manifestacija Jernijada nažalost odlaže zbog vremenskih prilika. O datumu kada će se održati sledeća Jernijada obavestit ćemo u toku naredne nedelje, ali će se najverovatnije održati do kraja meseca maja. Jernijada, treća po redu koja se organizuje ove godine, održat će se na terenu pored Nišave, dole je uređen plato i u programu se ništa neće promeniti bez obzira na samo odlaganje manifestacije. Znači, ostaje ovaj takmičarski deo gde će se takmičiti učesnici u pečenju jagnjića na načine koji su predviđeni pod sačem, na ražnju. Biće izlagači sa suvenirima.